Tokom pauze za reklamu u emisiji Pitanja gledalaca, zatvorkari su u slušionici počeli da analiziraju ispovesti Miljane Kulića o sumnjivim poslovima Nenada Macanovića bebice. Tatina je firma, nego mu je zavrnula slavinu, to je cela priča, istakao je Lepimića. Kao što je Marija zavrtala Miljani, dodala je Sanja, a vidiš, svuda se mešaju zet i sestra, nastavio je pevač. Zet hoće da preuzme sve, zaključila je Ana Jovanović. Nego Nenad neće da petlja i laže, Marija zna da će kada ubedi porodicu da je Miljana okej, da bude dobro. Njegov otac ima, rekao je Mića. Onda će da kaplje, ali ne može i tada da mu daje pare, radi pa troši. Tvoja ćerka radi, a ti moraš da je obezbediš sve, dodala je Jovanovićeva. On je vjerovatno napravio grešku ranije, video ćale da ide krivim putem. Ovde je druga priča, mene zanima samo da li je Q8 izmišljen ili ne, a ne gde je parkiran, poručio je pevač. A Zetko, prizetko došao na vlast, dodala je Ana. I mene zanima jedna stvar, da li je on sin tog čoveka? Ja znam njega, on je čovek domaćin, samo me zanima da li je to taj čovek, rekao je Mića.